Brazili, upoznaj Ronalda, više na sneakers.me. Gledaj! Evo tu, neka leži tu. I još te prete si go. Samo izvolite. A šta ko se da ne dozvoli? Ima tam dobro da se... Lauto. Među, izašite pregled vozila reći. Pušti se, maksim ću se. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 novčanica po 50, samo serički broj, jedna od 100. Samo da pretre svog. Regu. Ali radi prvo dođe. Dobro. Imaš tako sebi? Ne, brate. Daj se kreni. Gledaj pravo ispred sebe. Počnemo ovaj drugi. Tio, ispada do lice. Pretresi. Jesam to. Bezbjednost i odbrane obavit će kontrolna saslušanja čelnika Ministarstva unutrašnjih poslova, uprave policije. Šta će sve imati?